I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o tome koje troškove ima kupac prilikom kupovine prve nekretnine, najčešće to u pitanju neki stan. Lista koju ćemo dati, ona će se odnositi na kupovinu stana bez da se uzima kredit, jer ako uzmemo kredit, postoje neki dodatni troškovi, ali o tome ćemo neki drugi put. Prvi trošak koji imamo prilikom kupovine nekretnine je sama cena nekretnine. Zatim drugi trošak je overa kupoprodajnog ugovora kod javnog beležnika. Visina takse će zavisiti od cene nekretnine. Imate, možete da nađete na sajtovima veoma jednostavno te tarife beležnika, na primjer za nekretninu od 40.000 evra taksa je oko 25.000 dinara. Sljedeći trošak je taksa za uknjižbu u katastar nepokretnosti i ta taksa je negde oko 9.000 dinara. Četvrti trošak koji ima kupac je porez na prenos apsolutnih prava. Porez je 2,5% od cene koju proceni poreska uprava, a nije 2,5% od one cene koja se nalazi u vašem kupoprodajnom ugovoru, dakle obratite pažnju na taj detalj. Ukoliko kupujete prvi stan, možete biti oslobođeni od ovoga poreza za površinu do 40 metara kvadratnih i plus po dodatnih 15 kvadrata za svakog člana vašeg domaćinstva, ali za detalje se bolje raspitajte. Peta stvar koja, da kažemo, može da bude trošak, ali ne mora, u zavisnosti od toga na koji način kupujete nekretninu. Ako kupujete preko agencije, imate i trošak agencijsku proviziju koja obično iznosi 2%. Dakle, kompletna lista vaših troškova za kupovinu stana je ovo. To bi bilo sve u ovom videu, ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal, mi se uskoro vidimo sa novim video sadržajem, pozdrav i sve najbolje!